Brate, evo ja ću da povećam odgodu, ručak u Skadarliji. Čekaj, ne veraš da mogu... Naravno da ti ne mogu se predstavljamo ovdje, mogu zapamtim i ne znam nikog da bi mogao. Ajde, možda me pitaš pod bilo kojim brojem šta se nalazi. A mogu ti ispričam poslije. Ok, sad bi rekli još čovjek je ludo, ajde da vidimo, evo, ručak u Skadarliji dobija, mi smo u domu omladine, znači to je tu blizu, dobija ručak u Skadarliji. I vino iz 1840. I vino, brate, kako god hoćeš, ako je ono, ako je uspeo da zapamti, ajde da vidimo. Ajde, volim Jozu. Evo ću da vešam oči. I ćao drugari, kako stoje stvari, evo nas u prostorijama Mense i u učionicama Hobotnice. Sa nama je čovjek koji može da zapamti sve, a može i vas da nauči kako da zapamtite sve. On se zove Boris Projević i on je koordinator Mense za Beograd, koordinator sekcije za razvoj pamćenja i učenja u Mensi, direktor edukativno-inovativnog centra Edu Hobotnica, instruktor veštine pamćenja, TV trener, nastupao si u mnogim kvizovima, to jest Trenirao sam ljude, da. Trenirao ljude za nastup u mnogim kvizovima, svetskim, domaćim i svetskim. Pravoslavni teolog i vojno lice. Znači, kad si slučajno obuku tu majicu, don't forget ili... Ja, vidite, ovo stvarno je bilo slučajno, vidite, ali dobro. Znači nije. Ja, slučajno. Pa dobro, ko će ti... Hoću da mi demonstriraš, da vidimo mi to sad praktično kako stvarno... Dobro, ajde, ovako, ja ću zamoliti oboje, tu i snimatelja, već... Ja ću ovako, na primjer, ja ću upisati neke... Vi ćete pričati što želite. Dobro. Ja ću pisati na jednoj tabli... Znači, evo, ovo će da bude stvarno nešto što ću sam da smislim, nemam ništa, eto. Da li verujete ili nemam ništa, neće biti namešteno. Dobro. Kaži mi reč koja ti pada na pamet. Pero. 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 Ciment. 15-21. Izvinjavam. Eto, čisto iz gledaca. Koliko ćemo mi sad ovih ovdje ispisati? Pa ajde vidimo koliko nas inspiracija bude Znači, evo, ovako, ako ja sad budem isekao da znate, pošto ovo može sada vidite, da bi skratio ja put zbog sebe, ali trajeće, ajde. 85, 37. Voda. Voda. Koji bi mogo? Pa recimo... 52... 01. 69... 69, tako? Da, 05. Ovako, ljudi, vidite, znači, mi smo sad ispisali, trebalo neki 10 minuta da ove sve reči ispišemo i stvarno je sve iz moje glave, znači, bukvalno sam lupao i izmišljao. I on tvrdi da će ovo da zapamti. Pa treba mi malo, minut, dva. Dobro, njemu treba minut, dva da ovo zapamti, što je iskreno ne mogu da verujem. Ja nemam pojma, evo sad me pitate možda 3-4 reči, ako se setim odavde koji sam rekao, izvini, da li ćeš ti ovo i redosled da zapamtiš? Sve. On znači tvrdi da će da zapamti redosled i tvrdi da će da zapamti, ja ne znam šta da kažem, hajde da vidimo da li je to baš tako. Šta treba da mogu da dobijem par minuta? Par minuta za njega. Samo da kažem, ja mislim, ceo dan da mu dam, bar ja ne bi uspeo i verujem niko od vas, ali ajde da vidimo. Pazi, moguće da neće uspeti, vidjet ćemo. Ajde da vidimo. Ovo što se klade među njega? Pivo. Pivo. Znači ima... Ako pogrešim jedno, ja plaćam pivo, ako možda pogrešim, ako bude... Vidi, pazi, čovjek tvrdi da može sve redom, ne sme nikakve greške da bude. Baš tako? Baš tako. Ajde, prihvatam. Pivo, eto. Može, u pivo. Dobro. Znači ovo je trajalo, sve ovo što je on gledao ovdje, trajalo je recimo nekih minut i po plafon. Nije bilo više od toga. I tvrdi da je zapamtio. Brate, evo ja ću da povećam odgodu, ručak u Skadarliji. Čekaj, ne veraš da mogu... Naravno da ti ne mogu se predstavljamo ovdje, ne mogu zapamtim i ne znam nikog da bi mogao. Pazite, ovo nisu sad neke ne znam kakve reči, ali da vi to sad zapamtite, da to ide, da tim redom to ispričate za minut. Možda me pitaš pod bilo kojim brojem šta se nalazi. A mogu ti ispričam poslije. Ok, sad bi rekli još čovjek je ludo, ajde da vidimo, evo, ručak u Skadarliji dobija,
Mi smo u domu omladine, znači to je tu blizu, dobija ručak u Skadarli. I vino iz 1840. I vino, brate, kako god hoćeš, ako je ono, ako je uspeo da zapamti, ajde da vidimo. Ajde, volim Jozu. Evo ću da vežem oči. Evo, da ne bude posle da gledam. Vezuje oči, evo čak i ovo ćemo da uradimo. Znači, pazite sad. Evo, ti ovako ćemo da uradimo. Znači, čovek je vezao oči. Znači, ne vidi ništa. I hajde sada, znači... Možda me pitaš pod kojim brojem šta se nalazi, evo. Evo, recimo ja ću da ga pitam šta je pod brojem 22. Pod brojem 22 jeste broj 5201. Okej. Šta je pod 28? Trepavica. Dobro. Znači vi vidite da je ovo... Nemam komentar baš. Pod brojem 9. Pod brojem 9 jeste 8537. Kako ide? Ajde redom, kreni redom. Hoćeš unazad ili unapred? Okej. Hoćeš od 40 ka 1? Ili ćeš od 1 ka 40? Ajde od 40 ka 1. Okej. Pod brojem 40 jeste 6905, 39 je zid, 38 pas, 37 daska, 36 je 8063, 35 je penkalo, pošto je pod jedan pero gore. Dobro, snimi samo do soči vezane. Konstantno su mu vezane Pod 30, to je rekao sam 35, po 34 kutija, po 33 jeste 74-14, po 32 je zastava, po 31 kazaljke, po 30 jeste 98-45, pod 29 jeste 57-12, pod 29, to je po 28, po 28 je trepavica. Samo kažem, kako jebote, ajde dalje. 27 lim, 26 jeste 36-48, 25 jeste list, 24 kabel, 23 stomak, 22 jeste 50, to sam mi pitao malo pre, 52 01, 21 jeste 21 je 43, samo sekundu, 35, to je, rekao sam sad, to je bilo, izvini, to je bio broj 20 i 20, ne, čekaj sad, 22, 21 je bilo, to smo rekli sada, broj 20 je 21, 15, broj 19 jeste gips, broj pod 18 jeste majica, pod 17 voda, pod 16 držač, pod 15 39 22, to je pod 15, pod 14 jeste 14 92, pod 13 jesu patika, pod 12 jeste skafandar, pod 11 oluk, pod 10 bombona, pod 9 je 85 37, pod 8 jeste, pod 8 je 91 90, samo sekundu, pod 8 je 91 48, pod 7 jeste 70 72 59, pod 6 jeste 15-21, pod 5 100, pod 4 kaplar, pod 3 jorgan, pod 2 cimeti, pod 1 per. Ao jebote, okej, ode moja... Jesam neko reš? Znači, ljudi, videli ste, ja... Idemo na but. Okej, ja sam izgubio, nemam reči, nemam šta da kažem. Videli ste, znači, ovaj deo, neću seći ni ništa, videli ste sve crno na belo. Pa vidi, ja i kamermanka smo šokirani prilično zaista sa ovim, ovo delo je neverovatno. Ali moram da kažem, su vuči.
Dakle, ovo se trenira, mi znači na kursevima jednu hobotnici, znači nisam ja se rodio pametan pa sad ovdje kao... Ali pogledajte, dobro, Ovo se ali uči, pogledajte, tehnički. šta god daje, čovjeku je trebalo, znači, ja sad ne znam da li ćete vi meni verovati ili ne, to jest nama, ali evo, prvi put sam ovdje, stvarno sam svedok, njemu je za ovo trebalo minut i po. Probajte kući sami nešto da uradite, ja tvrdim da nema šanse. I za sve vas koji gledate ovaj klip, rešite da dođete kod Borisa u jednu hobotnicu, 50% popusta, znači za prvo dvoje. Za prvo dvoje koje se jave, kažete javio sam se, gledao sam klip Gulebu, javio sam se da dođem ovdje, 50% popusta. Ljudi, videli ste kako ovo izgleda, mi smo fascinirani, verovatno možda i vi, Borisa je svaka čast. Bilo mi je drago. I nama. I ako se svidio ovaj video, kliknite like, share, subscribe, udarite zvonce i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!